2014. ili 15. ne znam kad je bilo glasanje da li smo genocidna nacija ili nismo. 15. Te godine isto smo znali ranije, 6-7 meseci ranije, jedna žena iz Londona, drugarica je iz veselih studentskih dana sa jednom našom bivšom ministarkom iz Tuzle, pravi predlog rezolucije da je Srbija genocidan narod i Srbi genocidan narod. Šta se dešava potom? Znajući to, naravno, sve saopštimo kome treba. I oni kažu, Dule bre, nije to Titovo vreme, ne možemo mi tako, imali smo način da diskreditujemo tu osobu, da to nikad ne dođe do Ujedinjenih nacija. Međutim, nisu se složili sa mojom idejom i tako se ta rezolucija, odnosno predlog te rezolucije se šalje u Ujedinjene nacije. Ja odlazim u Moskvu, pošto je šef kabineta, ne znam da li živi ili nije živ, moj dobar prijatelj bio, Aleksandar Aleksejević, i čekamo, u to vreme je Toma bio predsednik, čekamo da pošalje zamolnicu da Rusija utiče na Savetu bezbednosti na taj deo. I sad da vas ne dajem, svaki dan mi čekamo i ja kažem, ljudi, nemoj da ste ludi, sada su sve karte otvorene, vidimo sve, nema, neće Toma to poslati. I dan pre tog, razočaran i on direktno pozove Vladimirovića, koji se tad nalazio, ne znam da li je bio počeo rat u Siriji, nešto tako bilo, i saopšti mu to. I sada svi znate, onaj ambasador koji je kasnije ubijen u toj Americi, stavi veto na to da smo mi genocidan narod. Da bi sada, pre par meseci, posle izveštavanja dostojnih iz Moskve, naš sadašnji izjavio da je on lično Putina zvao na telefon. I slušajte, to je jedna od tih naših priča, koja nikakve veze nema. Kakav telefon, kakav Putin, to nema veze s mozgom. Ljudi, ja bih voleo da vam predočim kako izgledaju ti sastanci, kad bi to moglo. I da vidite, svi bi se jadno i bedno osjećali, ne u Rusiji, nego u bilo kojoj zemlji sveta. To je jadno, pogotovo sad govoriti o tom i nemati veze, a to je ono šta je nama Rusija pomogla ili nije pomogla, to je njegova izjava gde mi baš bilo onako. Šta se dešava potom? 6 meseci posle toga, kad to nije prošlo, po hitnom postupku se u srpskom parlamentu usvaja zakon koji kaže svaka presuda Međunarodnog suda za genocid nije prihvatana. Pošto sam bio u poziciji da zovem sve čelnike tih službi, ja ih pozovem, ja kažem da ste svi bolesni u ovoj zemlji, jer znate kuda vodimo ovu zemlju. Pa nije, to je političko pitanje, nema veze s nama. Kakvo bre političko pitanje, ljudi, uništavamo ovu zemlju prihvatanjem tog kao zakona, sutra, ne daj Bože, osude Mladića, mi smo genocidan narod. Ne daj Bože, damo kvadrat Kosova, mi smo genocidan narod. Oni, kao, pa nije, vidjet ćemo, i taj zakon prođe. Kao, ne odnosi se na nas. Par meseci kasnije bude i Mladić osuđen. A da bi zapečatili, zabetonirali ovo sad u Ohridu, sad smo zapečatili. Mislim, uslovno zapečatili.